hvala svima najpre na ogromnoj podršci, ženama, naročito i muškarcima, jer ovo je pitanje svih nas, ne samo nas žena, majki, sestara, budućih baki, ovo je pitanje svakog čoveka u Republici Srbiji. Ja sam danas u Jagodinskoj policiji dala iskaz protiv nekoliko krivičnih dela koje se navode u mom pozivu za davanje iskaza, između ostalog za trgovinu uticajem i za pedofiliju i prostituciju. Da to ukratko svedem na svima poznat rečnik. Bez obzira, i to mi je jako važno da odmah na početku kažem, bez obzira na dalji ishod, jer sada je sve na tužilaštvu, ako je ono što sam ja samo pokrenula, a svi drugi vi pomogli da dolazimo i da dolazimo do istine, ako je to spasilo samo jednu devojčicu u Jagodini. Bravo! Mi smo uspeli. Jer ovo nije zaslužio niko. Devojčice i devojke imaju svo pravo da žele da rade, da žele da budu zaposlene, ali da se vrednuju prema svom znanju, prema svom obrazovanju, prema svojim profesionalnim veštinama, a ne prema tome koliko kratku suknjicu nose i da li im neko ponudi prečicom da brže dođu do skupih tašni koje su redovno gledale na Pinku, jer je normalno za mladu osobu da želi, da živi normalno i da može i da lepo izgleda i da se lepo obuče. U ovako osiromašenoj Srbiji manipulacija mladim ljudima za dobar život je jedno od najtežih po meni krivičnih dela koji zloupotrebljavaju matori ljudi da bi zloupotrebljavali dodatno devojčice, da im ugađaju, da im nude posao, da im nude krpice, da im nude putovanja i ovo ne sme na ovome da se završi. Danas sam Jagodinskoj policiji opisala sva saznanja do kojih sam neposredno došla, opisala sam sva saznanja najmanje 7 lica koja žele da budu među ljudima koje će učestvovati u dokazivanju ove sramote za celu našu Srbiju, ne samo za Jagodinu. Među njima su i svedoci i žrtve. Bravo. Međutim, ono što nisam smela da uradim jeste da otkrijem identitet tih ljudi. Stavila sam se na raspolaganje, naravno, tužilaštvu, ali bez obezbeđivanja zaštite i žrtava i svedoka, ja ne mogu da dovodim u rizik bilo kog od svedoka i bilo koju od žrtava. Da sam danas iznela imena njihova ovde u Jagodinskoj policiji, to ovde jasno piše, ja sam sigurna da bi do večeras njihova imena bila na stolu ili u telefonu Dragana Markovića Palma. Dragan Marković Palma prvoosumnjičeni nije trepnuo od prve moje konferencije za novinare da danima kontinuirano od Narodne skupštine do televizije sa nacionalnom frekvencijom non stop traga za svedocima, da pokušava da ih diskredituje, da na taj način utiče na sam postupak i da zapravo zastraši svakog ko bi se usudio da svedoči, bilo kao očevidac, bilo kao žrtva. I ja neću to zadovoljstvo da mu dam na tacni u njegovoj Jagodini. Bravo. Bravo, bravo. Pozvala sam se na članove 103 i 104 Zakonika o krivičnom postupku, koji decidno kažu da tužilac, i sada je sve na njemu, imaju pravo da obezbede status posebno osetljivog svedoka za svakog od njih, što podrazumeva ne ovako dolaženje u policiju da svi znaju, nego da je moguće obezbediti i tehničkim načinom davanja iskaza,
dakle online, Skype-om, video, bilo kojim video putem, ali isto tako i da tužilac ode kod kuće, kod tih svedoka ili žrtava da bi se one osjećale zaštićenije i bolje. Izjavila sam pod punom krivičnom i materijalnom odgovornošću da onog momenta kada tužilac obezbedi posebne uslove i za svedoke i za žrtve, istog momenta ću se odazvati sa identitetima najmanje 7 lica koje žele po tim uslovima da svedoče protiv Dragana Markovića Palme i dugogodišnjeg horora i u ovoj Jagodini, a i šire, koliko znam, koliko zloupotrebljava devojčice, devojke i žene. I misli da mu niko neće doći glave. Dodatno, zašto sam smatrala da imam svo pravo i obavezu da zaštitim svedoke i žrtve, što takođe stoji izričito navedeno, je zato što je pre nekoliko dana odavde protiv mene potpisana krivična prijava od strane 393 lica. Nakon najave Dragana Markovića Palme. Za to vreme, za najmanje 10 godina od neposrednih svedoka, koliko sve ovo traje, nikada ni jedna prijava nije podneta da bi se zaštitila i jedna devojčica i jedna žena. A ova policija je bila u obavezi da zna za svako okupljanje od najmanje 20 ljudi tokom svih ovih godina, naročito kada su na njima prisutni javni funkcioneri, bilo lokalni, bilo državni. Dakle, ni jedna prijava nikada. Mi šikanirani ovde pre 3 nedelje okrenuli su glavu. Pa kako? Kako žrtvama i svedocima koji žive u Jagodini da priredimo? Ne želim ni da izgovorim šta, jer znamo iz kakvog miljeja potiče Dragan Marković Palma. I još jedan, među 3 ključna razloga zašto moram da zaštitim žrtve i svedoke, zato što je i sama država i pravosuđe priznalo da ovde ne može biti nezavisne ni istrage, ni postupanja. Jer je sama država Srbija i samo tužilaštvo delegiralo predmet u drugo tužilaštvo. Oni su sami kazali i dokazali da nemaju poverenja u vođenje postupka ovde u Jagodini. Pa kako ja da oponiram takvom stavu države i pravosuđa? Problem koji je pred nama ledi krv u žilama. Ja nikada nisam bila u situaciji kao sada, da jedva govorim. Ako treba da komentarišem Palmu i Miću Jovanovića na ovo ovde, da ne pitate o žrtvama, da ne pitate o svedocima, da ne pitate o drugim merama zaštite, da ne pitate kako Jagodina, najmanje 18 godina, živi ovaj pakao pakao. Ja ne mogu da vam odgovorim na to pitanje. Za mene je svako pitanje, mimo ove teme, skretanje pažnje sa ove teme. Svako ko je svedok i svako ko je žrtva, ako je u sticaju nekog drugog krivičnog dela, treba da odgovara. Treba ja da odgovaram. Trebaju moji saborci da odgovaraju. Ništa sporno. U ovom slučaju je važno šta svedoci govore. Jer ne sudi se svedocima. Znate, mi imamo puno primera, ako ništa drugo, ne mora da znači iz filmova, iz nekog okruženja, da su najveći mafijaški bosovi, najbolji očevi, najbolje dede. I dok grle svoje, unuke paralelno odsecaju glave. Tako da taj reper ko je kakav u odnosu na svoju porodicu, u ovom slučaju nije reper. Sva saznanja koje sam do sada imala, ja sam navela u ovom zapisniku, ima tu informacija koje su već iznete u javnost, ima nekih novih detalja. Ono što mi je bilo važno je da sam imenom i prezimenom obeležila, odnosno iznela lica koja su u tome učestvovala duži niz godina, koji su bili
korisnici takve zloupotrebe, to su najviši javni funkcioneri u Jagodini, između ostalog gradonačelnik Jagodine Ratko Stevanović, kao i dugogodišnji Palmin narodni poslanik, predsjednik odbora za pravosuđe i član donedavni Visokog saveta sudstva Petar Petrović. Šema je uvek ista, iskazi svih svedoka se tu apsolutno podudaraju, bez obzira da li su takozvano političko-privredna putovanja u inostranstvo u pitanju ili neki ručkovi proslave lokalnog tipa, uvek se nakon zvaničnog dela, kada se zvanični gosti povuku, nastavlja na tim after partijima kada na scenu stupaju veoma mlade devojke, devojčice, žene, kojima po tvrdnjama svedoka koordinišu za te potrebe Palmine sekretarice. Neki od njih su zaposlene u javnim preduzećima, već sam navela javno preduzeće Standard u Jagodini, ali nisu sve zaposlene, ne odnosi se to na sve zaposlene, ali kažem, među njima ima i onih koje su zaposlene u javnim preduzećima. Ne sudi se svedocima. Isto bih postupila i da mi se obratio član Jedinstvene Srbije ili Srpske napredne stranke. A nemojte isključiti da je to realnost. Ja mislim da Palma upravo zbog toga treba mnogo više da brine, jer se klupko odmotava. Mislim da mnogo više treba da brine od članova svoje stranke i članica svoje stranke i članica omladine svoje stranke koje je zapošljavao i raznih klubova koje je vodio na proputovanje. Jer to se ne zaboravlja. Možda je to njemu zabava za jednu noć. Te devojčice i žene to nikada neće zaboraviti. O tome se radi. I hvala im što su se ohrabrile da se meni obrate. Nevolja je što nemaju poverenje u policiju i u tužilaštvo. Najbolje bi bilo da su otišle tamo, ali to nije pitanje za mene. To je pitanje za policiju i za tužilaštvo. Za ljude koji prate moj rad, sigurno nije novina da ja sa svim dokazima o svim aferama kojima sam se do sada bavila odem u tužilaštvo. Znate, ja sam kod Zagorke Dolovac prve tužiteljke u Republici Srbiji, žene pritom, koja bi naročito morala da bude osetljiva na ovu temu. Nosila kutije, kutije sa dokazima, ne jedno. Ne da me zovu ovako da dam iskaz. Ja išla, nosila, na nogi, na vrat, više puta. I šta se dogodilo? O tome se radi. Ako, kako da vam kažem, ja sam prvi put došla do neposrednih saznanja nakon incidenta ovde na mojoj konferenciji, kada sam došla da podržim, gde su mi koleginice, Katarina i Jelena, ove dve žene su u roku od 3 sata od kada su držale svoj video ovde preko puta live, poslali Maricu po lažnoj prijavi gradskog pravobranioca Vladana Petronijevića. To sam sve isto navela ovde. Možda nije Palma planirao da će taj nevoljni doček da preraste u ovo. Ali evo, dogodilo se. Nakon toga smo sele sa našim saborcima i saborkinjama i sa građanima koji su došli tada da pruže podršku. Ja sam tada prvi put došla do neposrednih saznanja. I tada rekla, ovo mora da se uradi. Ja ne mogu mirno da spavam. I da vam kažem još nešto. Ja imam devojčicu, imam ćerku. U jednom razgovoru sa mojom koleginicom, dok smo razgovarala o svemu ovome, ona je meni rekla, ja imam 2 dečaka. Jednako mi je strašno. I jednako se plašim za njih. Za ovakva podvođenja takođe, a ne samo za devojčice. I to će sigurno biti još jedna tema koja će se otvoriti.